Dodić, Borzaš, lepa varka, Borzaš, bit će sedmerac isključenje. Odličan potez. Ovakve poteze smo gledali u Elverumu. Uš, sada Čarke. E, tako to kada je reč o Argentincima na sportskom terenu, pogledajte ovo, kada nije ni blizu situacija da se nešto zakomplikuje. Razgovor Dodića i Moskarijela, jedan od najmlađih reprezentativaca Srbije. Najmlađi? Biće video analiza sada. Jedna stvar je sigurna. Hajde da vidimo samo ovaj detalj. S ovim prodorom Borzaš je iznudio isključenje... Pogledajte ovaj kuk kako je postavio ovde. Pavlo Simonet, da. Nadam se da će ovo arbitri da tretiraju kao nameru. Aha, stali su u odbranu ovde Simonetu. Ostali argentinski igrači, ali nije Marsenić ovde uradio ništa. Dobro je da niko od reprezentativaca Srbije nije inicirao nešto nesportsko. Osim ako potez glavom Marsenića ne bude procenjen tako. Vidit ćemo, evo još jednom detalje. Pogledajte ovo. Jeste, baš nesportski, ovo je moglo da utiče na kretnju. I zato je bio ljut Marsenić, ali mislim da pored toga je nešto nervozni Mijajlo Marsenić, ali Argentinci su ti koji su onda preterali. Dosta razgovora sudija. Marsenić. Marsenić pa. Nije dobro. Nije dobro, to je njegovo drugo. Isprovocira na neki način. I što kaže Srete, malo nervozniji posle one greške i isključenja. Obostrano isključenje. I Pablo Simonet i Marsenić. Ne, Diego, zato što je utrčao. On je stao u zaštitu brata, mada ništa nije Marsenić uradio.